nekoliko je suština. Prva je da se južne vesti kazne, druga je da se, ako mogu tako da kažem, da im se uruši, da nam se uruši kredibilitet, praktično da se kaže da južne vesti svoj posao ne rade kako valja, tačnije da su loše u nekom svom smislu. Jedna od ideje jeste i da se slični mediji koji još nisu kupljeni ili koji još nisu pod kontrolom vlasti, da se stave pod kontrolu i da im se stave do znanja da ukoliko budu radili to što rade, da neće proći dobro. Pa da, mislim, u ostalom, u ovom trenutku iz nekog razloga ta naplata tog duga je stopirana, što takođe pokazuje da institucijama ne rukovode oni koji vode institucije, već nekakve političke strukture koje su paralelne. I naravno, taj dug nama stoji. Ne znamo da li će biti naplaćen. Mi smatramo da je taj dug svakako neregularan i naš pravni tim je pokrenuo sve pravne postupke da utvrdimo do kraja šta će sa time da bude. Mi smo u prethodnim postupcima podnosili zahtev da se naplata stopira, međutim zvanično sve te institucije su odbile te zahteve, tako da nam nije jasno zašto je taj dug u ovom trenutku stopiran, tačnije zašto nije naplaćen. Opet tvrdim, kažem da naš pravni tim tvrdi da taj dug realno i ne postoji. Znači je posle šestomesečne, tačnije više od šest meseci je trajala kontrola, kada je provjeravano naše poslovanje za poslednjih 10 godina praktično i izvršena provera 12 naših partnera, nisu utvrđene nikakve nepravilnosti, da taj izveštaj ne bi bio ovako kakav jeste, oni su praktično, mogu kažem, izmislili nekakav prekršaj, neko dugovanje da bi rekli, eto, južne vesti nisu baš tako sjajne. Južne vesti su primer. Južne vesti su primer po mnogo čemu i južne vesti su, mogu da kažem, svetla tačka malim medijima koji još nisu promenili stranu, koji još uvijek nisu pod političkim uticajem i slom južnih vesti bi značio i za sve te druge medije bi bila praktično poruka da ukoliko su oni uspeli da se obračunaju sa južnim vestima, da su svi drugi svakako još lakša meta. Od kada su počeli pritisci na južne vesti posljednjih, kažem, 5-6 godina od kada su intenzivni, sve vreme oni pokušavaju da nađu načine da uruše južne vesti. Prvo se misli da su južne vesti jedan čovek, pa kad su kapirali da su južne vesti praktično struktura, da to nije jedan čovek, da postoji tim, da postoje ljudi, onda su krenuli da ruše južne vesti kao instituciju, kao firmu. Pa ja se nadam da nije i mogu da kažem da nije, ali takođe tvrdim da jeste sve to što se dešavalo ostavilo posljedice. Skoro godinu dana traje kompletan ovaj proces i umjesto da se bavimo drugim stvarima, svakako smo morali da se bavimo administracijom. I, mislim, cela tih milion dinara je nešto na što oni sad pokušavaju da stave akcenat, ali kompletan problem se ne odnosi samo na tih milion dinara. Kompletan problem se odnosi na to kako je ta provera tekla, sa kojim ciljem su došli inspektori, kakav su odnos imali inspektori prema našim partnerima koji su provjeravali. Kompletan taj proces je problematičan. Upravo ono što sada pokušava vladajuća struktura jeste da svede priču na tih milion dinara i da li je ta kazna regularna ili nije. To jeste jedan od problema, ali to nije jedini problem. Kompletan proces provere, inspekcije i namera sa kojom je poreska inspekcija došla je problematičan. Jeste. Mislim, vi imate sve češću primjenu institucija, one institucije praktično postaju oruđe vladajuće stranke i sve češće se govori o tome, tamo naravno gde može, da više institucije nemaju nikakvog smisla. Uključujući, ako recimo, ako vidite strukturu vladajuće stranke, takođe u sama struktura vladajuće stranke nema nikakvog smisla, vi imate nekakve poverenike, nekakve ljude koji upravljaju celom tom strukturom, a to nisu institucije zvanično stranačke, ti ljudi takođe upravljaju i svim drugim institucijama, uključujući gradove, opštine, poreske inspekcije, tako da je to jedan konglomerat bezbednosnih službi i političkih struktura koje u ovom trenutku upravljaju, pa mogu da kažem, svim segmentima ovog društva. Mislim, većina nam je rekao, što ne platite kaznu, evo, pomoći vam i s parama, recimo kad se sve to dešavalo, javile su se firme, pojedinci koji su rekli, hoćete da vam pomognemo da tu kaznu platimo zajedno. Ne radi se o tome i južne vesti sve ovo vreme
ne biju bitku za južne vesti. I upravo tako, upravo tako vladajuća struktura želi sada da predstavi našu borbu, da praktično branimo sebe, što stvarno nije poenta. Ovo je borba za pravdu, ovo je borba za druge medije, ovo je borba za društvo, za građane, u najširem smislu reči.